Za rolad nam je potrebno 5 jaja, 5 kašika šećera, 5 kašika brašna, polovinu tegle od 800 grama džema od kajsije i mlevenog keksa. U jaja sipamo 5 kašika šećera i sada ćemo biskvit umutiti mikserom. Jaja i šećer smo mutili 10 minuta da testo bude gusto. Sad ćemo dodati brašno. Lagano ćemo mešati da se te brašno i jaja sjedine. I posle toga ćemo sipati u pleh za pečenje. Podmazali smo pleh veličine 27 puta 33 cm maslacem i posuli brašnom. Sad ćemo sipati testo. I kašikom ga razvući po plehu. Testo smo rasporedili u plehu i sad ćemo ga peći u zagrejanu rernu na 200 stepeni dok ne porumeni. Dok se rolad peče, u džem smo sipali 4 kašike mlevenog keksa i sad ćemo to dobro izmešati. Rolad je pečen i vadimo ga iz pleha. Rolad smo izvadili na jednu krpu da bi mogli da savijemo rolad. Ostavimo tako da ostoji 10 minuta, pa ćemo ga onda odmotati i filovati. Rolad se fino savio i nigde nije ispucao. Sad ćemo ga otvoriti i nafilovati. Nafilovali smo rolad i umotat ćemo ga u rolnu. Rolad je gotov i spreman za jelo.